I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ćemo igrati ćemo agar.io. Kao što vidite, ja se želim pa da se igram danas preko telefona. Zašto? Nekom je najbolje preko telefona da igram nego ovako preko kompjutera. Imam ja kompjuter, imam ja sve tako, ali nekako volim da igram preko ovoga tableta, pa zato nemoj da se razvoje na mene to. Dobro sam je razvoje na mene to. Kako smo onog lika zeznuli, ok, ima vam malih, ok, ti, ovo ne mogu nikog da pojedem, treba sam se na ovog malog razdvojiti. Ćao, gdje sam razdvojio na ovog rozvog. Ovdje ga pojem. Ok, imamo 300 i nešto skoro, to je jako dobro. Pobegli smo mu. Ima ovdje ponekad i timera, pa onda on je 100 delova. To je ponekad iznervira ovdje, ali dobro. Samo da prije njema mnogo skoro da ga možemo stići. Znači, ja sad imam 400 skoro. I bit ću oprezan da me niko ne pojede. Dođi mali, šta ima mali? Ovo pošćete tebe taj ti. I love Jumbo. Ok. Dobro, ja volim da volim Jumba. Nemoj mi pojeti za to. Ok, jedemo. Aj nekog da se razdvoji, nekog studije ovako, da posle malo prvi. Aj nekog, ovo, neće mnogo sve, ajde, bolje išta nego ništa. Ok, imamo 400 i nešto skoro. Predstavlja se zašto bolje išta nego ništa. Ok, ti mali, a je. Ok, da odemo na onog tamo, da se spojimo i da se razdvojimo. Onaj već me nervira. Već da se krenuo da igram, je tu. Moramo ga eliminisati. Sad ćemo mi njega eliminisati. Onda se spojim. O, to ljudi. To. Znači pogledajte koliki smo. Razdvojili smo se na ono tamo likove sve. Još sam se okupili se tamo glupljaka. Ja sam... Opa, ne, Big Game HD. Može mi pada manji deo. Dobro, gluplje pa neće. I ljudi, vraćam se, bila je mala pauza. Znači, ovaj se razdvojio na mene, pojio mi je 2 dela i sad sam ljudi njega i sad će ga stići i poslije mi to manji deo. Kako ga ne mogu stići, brate? Pa se, ne, brž. Dobre, pobjego sam mu. Puf, yes, pojio sam ih double killu. Evo vidite kako sam imao gore 10 skor, ali to je sve upropastilo što kad me oni pojeo. Ali dobro, vratili su s tim skorom. Ko je ovaj? Ovo je bilo dobro poslije kad su se spojili. Znači, izvinite zbog pauze male, znači, ništa posebno, samo nešto malo. Oh yeah, 2000 skor, yes! Koji noob se razdvojio na 4 dela, ja sam. Smazao sam ga. Jutro se razdvojio na njih, ona prilika je bila baš ekstra. Ok, dok se ja spojim, ja bi samo želeo da... Opa, neki pukovamo. Ne znam da li je veliki ili mali, neću ja se razdvojam odmah čim se spojim. Ok, puf, yes. Dođi. Neću da se razdvojim na 4 dela. Ok, idemo znači gore, bežimo. Ok, onog smo baš dobro rešili.
Znači ljudi, mi snimamo već, već smo 5. mjesto. Dobre. Ne, ali dobro, nema veze. Onda se spojimo. Brzo ćemo rekli mi spojiti. Ne znam da sam koliko je to sve. Hop. Very good. Opa, hoćem postati male delove. Ako samo da krenem da spavamo i bit će sve u redu. Znači malo sada drstim. Sad ću ti malo kovancevo vidjeti kad se spoji bre. Ko dira mene. Ok, sad bi da nađem nekog da ga pojede. Znači koji sam ja pitao. A nađemo neko 10. mjesto kad se radi, budemo pojedemo ga. Ajde, nekog nađemo. Ali ovo glupo, vrati, nema nikog. Klinca. Pao sam ga. O, dole neki mali, lepi čevečuljak. Čevečuljak. Ok, nećemo da ti imamo. Znači, ne znam da li do onog raspucam lika. Ne bi. Ok. Ok, tu treba dalje da možemo ga raspucati. Dobro, nastaje, dobro, baš me ne briga. Idemo svojim poslom, svojim obavezima. Joj, daj mi nekog velikog, lijepog. Ovo mogu smazati. Ajde, novice, smanjujem se. Ne, hoće. Ali mi se odjednom crni ekran bio, usro sam se. Ajde. Ma misliš da ću ja nasjeti? Ma ćao, mali. Ćao. Uvijek bude 10. minut, gasimo, kraj epizode će biti, sad je 7. minut, 8. minut, idemo ovdje, uvijek kada imamo ono pored za snimanje, uvijek pomislim da je to ljudi, znate malo, neki igrač, pa onda, odmah se uzbudim, daj da pojedem. Ok, ajmo ovdje da te uništimo, evo te nam daću ti jednu bez sada. Percer, ok, 3. sam, a imam se manje skor, ok. To je baš čudno, eto malo skora. 2000, mislim 4000 nešto. Ja meni. Pere. Ljudi, to je bilo to što se tiče epizode, nas se živi, vidimo u sljedećem videu. Agarija, pozdrav!